pa kaže: Eto, pri kraju nam je pesma. Nadam se da ste motivisani kao ja. I to je to. Možemo da krenemo sa našim webinarom. Želim vam svima dobrodošlicu. Veliki pozdrav odavde sa Tare u planinskoj jednoj lepoj vikendici. Uživamo u suncu, uživamo u prirodi i u svemu što nas okružuje. Tako da pobegli smo malo iz onog našeg velikog grada i mogu da vam kažem da to stvarno prija. Ono zbog čega smo se sad skupili i ono što radimo je upravo jedna lepa stvar. Radimo sa Hilijem, radimo sa kompanijom Hili World i večeras ćemo vam predstaviti samu kompaniju i predstavit ćemo vam vrlo kratko sve proizvode, odnosno neke proizvode same kompanije, ali ćemo se baciti, odnosno naš fokus ćemo baciti na to da praktično krenemo da pričamo o kako zaraditi, kako napraviti neke pare iz toga i kako pomoći za ljudima oko sebe, a za to imati jednu lepu nagradu. Tako da eto, to je nešto sa naše strane. U svakom slučaju krećemo. Moje ime je Dragan Mihajlović, kao što ovde vidite, i probat ću da vam danas što je najkraće moguće i što je najizgrovitije ispričam kakvu mi opciju imamo sa kompanijom Hili. Kao što vidite, kompanija Hili će nam predstaviti i predstavlja nam frekvencije za život, za zdravlje, blagostanje i ravnotežu. Sama kompanija postoji preko 12 godina. Majka kompanije Hili World je kompanija Time Waver. To je kompanija koja razvija nove sisteme i koncepte na polju terapije frekvencijama. Preko 12 godina, kao što sam rekao, imaju iskustvo u terapiji frekvencijama i pre svega bave se saradnjom i radom sa terapeutima, sa lekarima, sa klinikama, ordinacijama, i to je ono što je njihov glavni fokus bio dok jednostavno nisu odlučili da prošire svoje polje delovanja i da nađu način kako da pomognu mnogo većem broju ljudi. Sve to naravno rade uz saradnju sa vrhunskim stručnostima, lekarima, naučnicima, inženjerima, a jedna od centrala same firme vezano za taj naučno-istraživački rad nalazi se ovde, evo ja mišom vam pokazujem sa leve strane, i ovaj centar za razvoj Dvorac Krenclin, gde od 2010. funkcioniše kompanija Hili World, njen istraživački centar, i gde živi osnivač kompanije Marko Šmike. Imamo naravno i kancelarije u Berlinu na Potsdamer placu i kancelarije u Wiesbadenu koje su više okrenute za taj marketinški i komercijalni deo firme. U svakom slučaju, nećemo dugo pričati o samom Hiliju, ali ćemo napomenuti par nekih činjenica o samom načinu rada Hilija. Sve je to pre svega zasnovano na idejama našeg velikog naučnika Nikole Tesle, koji je još odavno rekao da ako želimo da proniknemo u tajne univerzuma, treba da razmišljamo u pravcu energije, frekvencija i vibracija. I to je ono na čemu se zasniva sama Hili tehnologija, odnosno Time Waver tehnologija, na osnovu koje je napravljen Hili kao jedan izuzetan uređaj.
U čemu se radi, kako je najosnovnija funkcija svega toga, pa evo, ono što možete vidite, još odavno su naučnici Robert Becker i Bjorn Nonderston napravili jedan model funkcionisanja ćelijske membrane naših ćelija i ustanovili da mlade zdrave ćelije imaju određeni napon kada su u tom puno snazi i potpuno zdrave. Kako ćelije stare, kako oboljevaju, kako se dešavaju razne situacije poput bolova, upala, edema, ishemija, odnosno gubitka krvi, da ne pričam već o tumorskim ćelijama i svim ovim ostalim stvarima, ta milivoltaža, odnosno voltaža pada i praktično to je, da kažem, jedan od znakova da ćelija ne funkcioniše kako treba. Suštinski, ako ćelijska membrana ne radi kako treba, sama ćelija i sve njihove delovi ćelije, organele neće raditi onako kako treba i praktično neće cela ćelija, svi organi, ceo organizam neće funkcionisati kako treba. Zadatak ćelijske membrane je da zaštiti ćeliju od raznih spoljnih uticaja, toksina, mikroorganizama. Svi znamo da smo sad izloženi jednom mikroorganizmu koji napada naše ćelije, napada disajne organe i koliko problema se dešava u svetu zbog takvog jednog izazova. Jednostavno, sam imunitet, sam dobro funkcionisanje ćelijske membrane je u stanju da nas čuva i da nas brani. Šta je još važno da znamo vezano za tretman kakav mi imamo sa uređajem HILI, odnosno koji su to pozitivni uticaji tretmana mikrostruje? Pa jednostavno povećanje proizvodnje adenozin trifosfata do 500%, i to je jedan od ozbiljnih rezultata, zato što je adenozin trifosfat gorivo za naše ćelije. To je isto ono što obezbeđujemo kad krenemo na put, pa sad uputimo se recimo iz Beograda na Taru, moramo sigurno da napunimo rezervoar da bi stigli, ne možemo s praznim rezervoarom nigde da stignemo, tako i naše ćelije bez dovoljno adenozin trifosfata, mitohondrije u našim ćelijama nemaju te elektrane naših ćelija, nemaju dovoljno energije, a kad nemaju dovoljno energije, onda svi procesi i u samom organizmu i u samim ćelijama ne funkcionišu. I neki od tih procesa, naravno, koji ne funkcionišu, dovode do problema za problemom i prosto dešava se to da nismo u balansu, da nismo u ravnoteži, da oboljevamo i da nismo onako kako bi želeli da budemo. Šta je ono što takođe sa terapijom mikrostrujama dobijamo? Pa jednostavno dobijamo sintezu proteina veću do 70% i povećanje transporta aminokiselina do 40%. Aminokiseline, odnosno proteini, su gradivni delovi svih naših ćelija, celog našeg organizma, tako da je izuzetno važno da imamo dovoljno ATP-a i da je ova sinteza proteina funkcioniše kako treba. Kako naš HILI uređaj radi? Imamo nekoliko režima same primene te terapije mikrostrujom. Jedan od tih načina je da koristimo samolepljive elektrode i na onom mestu gde imamo eventualno neke tegobe ili bolove. Druga varijanta su narukvice sa elektrodama, stavimo narukvice na ruke i koristimo naš HILI. On radi na celom organizmu, na frekvencijama svih ćelija i imamo opciju da stavimo štipaljke za uvo sa elektrodama gde onda radimo određene programe. Svaki program kada ga pokrenemo, sama aplikacija preko koje to radimo nam pokaže kako da koristimo taj program, odnosno kako da postavimo te elektrode i gde da ih postavimo. Tako da to je jako jednostavna stvar koja apsolutno ne mora da nas brine kad nekom preporučimo HILI, da li će se snaći da ga koristi. U svakom slučaju tu smo naravno i naša neka obaveza je i zato smo i nagrađeni da ljudima objasnimo kako to da koriste i da im objasnimo kako da i kad upotrebe neke od tih programa. I da mi umemo to da uradimo i da ne umemo, sam HILI, sam uređaj je izuzetno pametan. Naravno, on koristi
i tehnologiju našeg pametnog telefona, povezuje se sa posebno patentiranom aplikacijom sa našim smart telefonom i preko te aplikacije mi praktično upravljamo samim Helijem, ali ono što je u samom uređaju od najveće važnosti je ovaj kvantni senzor za analizu frekvencija u bioenergetskom polju, koji u realnom vremenu, u svakom trenutku dok traje tretman, a posebno na samom startu samog tretmana, proverava kako naše ćelije reaguju na određene frekvencije, bira najbolje frekvencije za nas i primenjuje ih dok ne ustanovi da je to za nas dovoljno, da je napravljeno to što smo hteli sa ovom terapijom i sa ovim tretmanom. Sve to je u kombinaciji sa izborom od 144.000 zlatnih frekvencija, posebno dizajniranih i za Heli, ali isprobanih kod hiljada i hiljada pacijenata u preko 15 godina rada i uz tih 144.000 frekvencija i još 1000 drugih frekvencija koje su takođe klinički i medicinski dokazane da pomažu i da leče. Tako da ovde imamo jedan izuzetan uređaj koji je za celu porodicu, koji pokriva i naše zdravlje i kondiciju i stav do posla i lepotu, učenje, bioenergetsku ravnotežu. Znači, praktično nešto što pokriva ceo naš organizam i što pokriva celo to neko naše okruženje, znači našu decu, naše roditelje, naše partnere i tako dalje. Kako možemo da koristimo Heli? Pa pre svega odaberemo neko izdanje koje želimo. U samom Heliju imamo ovo osnovno izdanje koje se zove Heli Gold ili Zlatni ciklus. To je izdanje koje, znači svaki Heli koji kupite imate u tom Heliju to izdanje i to je ono, da kažemo, osnovno i najvažnije izdanje. Praktično u njemu imamo taj rezultat rada i sinergije doktora Nuno Nine i gospodina Markusa Šmikea, koji je osnovao kompaniju Heli i koji je kreirao zajedno njih dvojica su kreirali ovih 7 programa koji se nalaze u zlatnom ciklusu. Prvi program je čišćenje ili detoksikacija, onda imamo ravnotežu imunološkog sistema, ravnotežu svih telesnih funkcija, organa, cirkulacije limfnog sistema, hormona, znači jedan izuzetno važan program za emocionalnu ravnotežu ili, kao što vidite ovde, balans za dušu, što je takođe mnogo bitno za sve nas danas. Više energije možemo dobiti takođe preko programa energija, relaksacija, izuzetan program za otklanjanje stresa i opuštanje i imamo zaista fenomenalan program za oslobađanje koji nam pomaže da se oslobodimo bola bez obzira na uzrok i na lokaciju. Tako da to je jedan fantastičan skup programa, jedna stranica programa uz koju možete da odaberete po vašem izboru iz ovih sledećih izdanja koje ćete videti potpuno besplatno još jedan ovakav praktično skup ili paket programa, jednu stranicu programa potpuno besplatno po vašem izboru. Ono što smo takođe svi dobili potpuno besplatno je Bioenergetic Boost program koji je kreiran upravo za našu bioenergetsku odbranu u ovim danima kada imamo sve te izazove, posebno neke koje sam pomenuo već i kad zaista svi želimo da se zaštitimo i da zaštitimo svoju porodicu. Tako da, zlatni ciklus je osnova svega. Uz zlatni ciklus možemo da se odlučimo, kažem, da izaberemo bilo koje od ovih izdanja, bilo koje od ovih paketa besplatno ili da kupimo celo ovo Holistic Health izdanje, znači na srpski da ga prevedemo sveukupno zdravlje, gde imamo i programe vezane za bol, psihu, za mentalnu ravnotežu, meridijane 1 i 2, za bioenergetsku ravnotežu 1 i 2, gde imamo po 12 različitih programa i za kožu i za san. Ako želimo neki plus, ako želimo da napravimo nešto više, onda imamo Holistic Health Plus paket gde imamo programe, odnosno pakete programa i stranice programa za posao, za fitness,
čakre, za lepotu, za učenje i za programe zaštite. Tako da je širok dijapazon stvari kojima možemo da se pozabavimo zahvaljujući našem Hili uređaju. A ako želimo da imamo nešto najkompletnije i nešto što nam na kraju krajeva i za sam posao daje najveće mogućnosti, bilo da hoćemo Hili nekome da pokažemo, bilo da hoćemo nekome da ga tretiramo kao klijenta, da mu uradimo jednu analizu i da mu uradimo neku terapiju, ili jednostavno hoćemo da imamo najbolje uslove vezano za ovaj posao, onda je najbolje da imamo Hili Resonance paket. Tu uz Hili Gold aplikaciju i sve ove stranice i svih 120 programa imamo još dva modula, to je taj modul Resonance Analyze i analiz za auru. Praktično u toj dodatnoj aplikaciji imamo uz analizu aure, imamo i analizu rezonance sa različitim programima, odnosno sa različitim, kao što vidite, Bachovim kapima, aminokiselinama, homeopatskim lekovima, kad pričamo o materiji, medici, i svim ovim ostalim stvarima, pa i ovih 120 programa koji su u okviru same Hili aplikacije, odnosno onog najvećeg Hili paketa. Šta znači ta analiza rezonance? Znači da možemo na vrlo jednostavan način da ustanovimo i da mi vidimo koji od ovih programa, recimo, koja od Bachovih kapi je u ovom momentu za vas najbitnija i najvažnija i može vam najviše pomoći, koji homeopatski lek, koji Hili program, i ne samo to da vidimo, nego odmah možemo to sebi i da damo sa istim tim uređajem i odmah nakon što smo to ustanovili. Tako da to je jedna izuzetna stvar, da kad pomenemo i analizu aure i mnoge druge stvari koje možemo da uradimo sa rezonans paketom, shvatimo da on apsolutno vredi da se ima i da se kupi. Šta je ono što je dodatak koji nam je od skoro kompanija pripremila? To su uz frekvencije za život koje imamo uz Hili i ishrana za život, odnosno aplikacija za digitalnu ishranu, i kretanje za život, odnosno Hili Watch koji prati naše kretanje, naše životne navike, kako smo spavali i šta je shodno tome samim nama potrebno. Znači, tu imamo jedan paket od nekoliko različitih aplikacija, počeo, kažem, od Hilija, Hili Sata, aplikacije koja se povezuje sa Satom, ima sopstvene programe koje možemo upotrebiti na osnovu same analize i onoga što je Sat detektovao. Znači, evo, imate ovaj Sat koji vas prati, možete uraditi EKG, možete da ga pošaljete nekome, možete uraditi jednu analizu kako ste spavali, koliko ste se kretali, i na kraju krajeva kroz ove aplikacije, kažem, znači kroz Hili Watch aplikaciju imate posebne programe koje adekvatno merenjima koji sa Satom uradite možete odmah da napravite sami za sebe ili nekog svog. Druga stvar, imamo aplikaciju vezanu za digitalnu ishranu, gde možemo da na osnovu opet te analize i podataka sa Sata dobijemo šta je ono što treba da koristimo od hrane, da napravimo neki meni ili da pojačamo tu neku opskrbu, ishranu hranjivim materijama koje nam nedostaje, tako što ćemo na digitalni način da pojačamo njihovo apsorpciju, znači njihovo preuzimanje iz hrane koju jedemo opet na osnovu te neke preporuke. Na sve to imamo Hili Advisor aplikaciju koja nam omogućava, odnosno Hili Advisor aplikaciju koja nam omogućava da u svakom trenutku direktno kroz aplikaciju i kroz pretragu koja je u aplikaciji dobijemo informacije koji program, kad, za koga možemo da upotrebimo, znači sve ono znanje koje je dugi niz godina stvarano i rađeno vezano za sve programe koje imamo u okviru Hilija i ne samo Hilija, nego i kompletnih iskustava, kliničkih studija, medicinskih istraživanja različitih lekara koji su se time bavili, terapijom mikrostrujama, biorezonantnom terapijom, a ta istraživanja i ti rezultati sežu i stari su i neki preko 100 godina. Znači, ljudi su se bavili dugo time. Pomenuli smo i našeg Nikolu Teslu koji je jednostavno rekao da je sve oko nas energija i da ako hoćemo da sagledamo ceo svet, da ga sagledamo u tom kontekstu energije, a pre svega, znači da smo onda i mi jednostavno deo
svega toga i da se mi sačinjamo od energije, a praktično sve to energetsko u nama ipak funkcioniše na osnovu neke frekvencije. Zato mi možemo sa ovim uređajem, sa samim frekvencijama da napravimo toliko toga. Eto, to je nešto vrlo skratko i vrlo skraćeno o samom Hiliju i Hili programima, čisto da imamo to kao uvod, da ne pričamo samo o marketing planu i samo o Hili biznisu, ali to će nam biti daleko više u fokusu večeras. Sledeće pitanje je šta kažu Hili korisnici, zato što nas zanima šta mislite. I evo ovde nekih istraživanja, nečega do čega smo došli. Jednostavno pitali smo ljude kako ocenjujete efekat upotrebe Hili uređaja i dobili smo fantastične rezultate da 47%, praktično pola ispitanika, pola korisnika Hilija osjećaju poboljšanje simptoma. Zatim smo dobili da skoro trećina, 31%, osjeća znatno poboljšanje simptoma, da skoro petina ima blago poboljšanje simptoma, a da samo 4% ima, ajde kažemo da su bez promene zdravstvenog stanja. Znači, ti rezultati su stvarno izuzetni. Uradili smo još jedno ispitivanje gde smo pitali ljude koliko ste puta pojedinačno primenili Hili pre nego što ste primetili pozitivne rezultate i dobili smo isto izuzetne rezultate. 24% njih je već kod prve primene osetilo poboljšanje, još 24% kod druge primene, a 32% kod treće primene. I to praktično znači da je preko pola korisnika u prve 3 primene, od 1 do 3 primene osetilo rezultate, kažem, a praktično 24, znači 1/6 već kod prve primene. Tako da to je zaista fascinantno, pogotovo ako hoćete da se bavite nekim biznisom, a i ovaj ostatak rezultata je zaista sjajan, zato što, kao što vidite, u najvećoj meri će ljudi sa 10-ak primjena doći do efekata, što je, priznaćete, izuzetna stvar. I na kraju nešto što je od anketa, od istraživanja, možda i najvažnije za sam Hili kao posao i kao mogućnost da nešto s njim napravimo i zaradimo time što pomažemo drugim ljudima, je upravo ova informacija da je na pitanje da li biste preporučili Hili drugima, 94% ljudi reklo da. Svega 6% je reklo ne. Znači, imamo fenomenalnu osnovu da putem preporuka koje dobijemo od naših zadovoljnih klijenata, od ljudi koji su se uverili da im Hili pomaže da gradimo ovaj posao i da zaista pomažemo ljudima, normalno da će iza toga doći i ono što puno nas zanima, to je taj neki biznis i to je taj neki finansijski efekat i na kraju krajeva ono zbog čega verujem da ste mnogi od vas ovde, a to je kako da izgradite sopstveni biznis uz Hili i da napravite recimo pasivne prihode iz ovog posla. Eto, to je nešto što sam ja prepoznao kao mogućnost ovde i mogu da vam kažem sam apsolutno na dobrom putu da se to i desi. Sve zahvaljujući izuzetnoj ideji, izuzetnom planu i konceptu i ponajviše izuzetnom proizvodu koji praktično sam sebe preporučuje i sam sebe prodaje. U svakom slučaju, kakav je potencijal Hili tržišta? Potencijal je ogroman, evo nećemo da pričamo to detaljno o svemu tome, ali ako pogledate sada ovo što je na ekranu, vidjet ćete da izuzetno raste svetsko tržište za suplemente u ishrani, znači ta wellness industrija, da ima jedan izuzetan rast i nastavit će da raste bez obzira na sve ove neke izazove, jer zdravlje je ipak najpreče svima. S druge strane, imate jedno potpuno novo tržište za nosive zdravstvene uređaje koje ima još veći rast i na kraju imate tržište koje je tek nastaje gde je Hili apsolutni lider, a to je svetsko tržište za kućnu terapiju mikrostrujama i frekvencijama. Ta stopa rasta će biti izuzetna i tu je ogromna prilika za nas koji smo prepoznali ovu ideju. Kakva je situacija baš s tim u svetu, gde je Hili prisutan? Pa evo na karti vidite sve države gde je Hili prisutan. Znači vidite da je Evropa potpunosti pokrenuta.
a da sledeća tržišta za pokretanje nakon Sjedinjenih Američkih Država, koje su ovde plave, ali su otvorene, od maja 2020. Znači da su sledeća tržišta koje se planiraju Meksiko, Kanada i Koreja. Naravno, Južna Koreja. Svakako još ne Severna Koreja, ali bit će i to sigurno. Ok, ovde vam je vrednost bodova u odnosu na cenu. Naravno, zašto vrednost bodova? Pa vrlo je jednostavno, s obzirom da Hili postoje u preko 40 država, evo sad je Sjedinjene Američke Države su 41. država, gde je Hili nastupio zajedno naravno sa Food and Drug Administration sertifikatom, bez kog sigurno ne bi moglo da se distribuira u Americi, a koje je osnova za mnoge druge države da su apsolutno sigurne da je taj uređaj bezbedan i da zaista pomaže. S obzirom da evo sad mi možemo da razvijemo svoj posao u Americi, mi možemo ne samo to, možemo da budemo plaćeni isto kao i neki Amerikanac. I to je zaista fantastična stvar. Ovo su cene bez PDV-a u eurima za naše proizvode, a ovde su bodovi koje one nose, a mi smo plaćeni u odnosu na bodove. Tako da smo jednako plaćeni i mi ovde u Srbiji, recimo, ili neko u Hrvatskoj, u Rumuniji, u Sloveniji i neko u Švedskoj i u Americi. Siguran sam da dobro znate da to nije tako kad su u pitanju neke druge neki drugi poslovi, ako odete ako krenete da radite u nekoj svojoj struci nešto u Nemačkoj ili u Americi, bit ćete sigurno mnogo više plaćeni nego što ste plaćeni ovde ako ovde živite, ali ovde imate mogućnost da radite ovde i da budete jednako vrednovani, što je meni jedna zaista fantastična stvar, jer želim da budem apsolutno vredovan na najbolji mogući način, isto kao i neko, kažem, u Švedskoj, kao neko u Danskoj, kao neko u Sjedinjenim Američkim Državama. Šta je ono što svuda u svetu takođe stoji nam na raspolaganju? To je jedna opcija kojom, čak i ako ste ovde s čiste radoznalosti i hoćete da budete jednostavno kupac Hili uređaja, ali hteli ste da pogledate kako bi mogli da još nešto napravite, evo jedne fantastične stvari, praktično evo je mogućnosti da osvojite izdanje veće nego što imate, time što ste preporučili trojici ljudi, tri porodice je na vašu preporuku kupilo Hili i vi ste dobili, na primjer, krenuli ste s Hili Gold izdanjem, a dobili ste besplatno od kompanije Hili Holistic Health izdanje koje je duplo skuplje. Tako da to je jedan dobar način. Naravno, ako ste vredni, ako ste pristupili ovome kao neki od ljudi koji su večeras sa nama i koji su vas verovatno i pozvali, možete osvojiti i veće izdanje, na primjer sa 6 takvih preporuka osvojite 2 izdanja preko, recimo, ili ako ste krenuli sa Holistic Health izdanjem, znači možete osvojiti ono najskuplje, najvrednije Resonance, ako već nećete, da kažemo, da napravite 9 preporuka u tih 30 dana. Tako da to je jednostavan način da se dođe do upgrade-a, do nadogradnje sopstvenog paketa, što je jednako važno i zbog samog korišćenja Hilija i zbog svih programa koje time dobijemo, ali i zbog naše zarade koja, za one koje to zanima, je veća, naravno ako imamo veći lični paket. Šta ovde imamo još kao jednu fantastičnu mogućnost koju je zaista velik broj naših prijatelja koji su sa nama iskoristio. Imamo jednu opciju u ovom primjeru 2, da ako ste kupili Hili Resonance i na vašu preporuku 3 ljudi kupi bilo koji paket, znači nije važno, može prodaju se 3 Golda na vašu preporuku u tih 30 dana, ili bilo koji drugi osim Golda, 3 Resonanca, što je još bolje, jer ćete imati daleko veću proviziju. Vi dobijate ne nadogradnju, jer vam se ne može vaš Hili nadograditi na veći program, nego dobijate još jedan Hili Resonance uređaj, znači još jedan Hili uređaj sa svim paketima i sa obe aplikacije koje dolaze u ovom paketu. Tako da to je fantastična stvar koja može da vam donese izuzetan rezultat i u finansijskom smislu, ako to odredite kako treba.
tu smo da vam pomognemo ako vas to zanima. Šta je još kompanija spremila u okviru tih prvih 30 dana da nas motiviše da ne sedimo, da ne čekamo, nego da to čime smo mi zadovoljni odmah, da kažemo da ne čekamo da prođe neko vreme, nego pošto je onako 94% ljudi hoće da preporuči Hili, da to uradi odmah čim je krenulo i čim se upoznalo i čim su se sami upoznali sa Hilijem. Pa spremili su nam neke gotovinske bonuse, neki keš, nije baš lucky cash, ali ovako, nije loš cash, 25 € za preporuku koja nije gold, nego je Holistic Health, u tih prvih 30 dana naravno, 50 € ako je to Health Plus izdanje, Holistic Health Plus, a 100 € ako ste nekome preporučili Hili, a on odabrao rezonans paket. I to je samo ekstra jedan cash bonus. Sad tu dolazimo i do toga da neko možda znači, a to važi i za to da neko Hili saradnik, Hili član, Hili partner, ili ako je neko samo Hili klijent, kupac koji je odlučio da Hili kupi. Ako je Hili, ako ste vi odabrali da budete kupac, vi ćete ga jednako kao i naši članovi kupiti, ali nemate nikakve obaveze i nemate nikakve mogućnosti naravno da ekstra nešto zaradite, sem nekih poena koji nisu tako loši, zato što od 50% od tog PV-a bodova koje nosi paket koji, na primjer, na neku vašu preporuku neko kupi, vi dobijate 50 u nekim lojaltim poenima, što je jako zgodno. U svakom slučaju, možete, svako od nas koji je aktivan kao član može da preporuči klijenta, takođe i klijent može da preporuči klijenta, tim što klijent ne može da preporuči člana. Tako da, novi član same mreže mora da bude povezan sa već postojećim članom same mreže da bi on imao neku vrstu zarade i provizije. Tako da, eto, to su te neke mogućnosti. Ako ste registrovali nekog klijenta, dobijate isto direktno neku proviziju koja je tako dalje, a Hili članu mreže ide svakako 50% bodova od daljih preporuka koje taj vaš klijent napravi. Tako da to je jako interesantna stvar. I sad dolazimo do bonusa, odnosno nagrada za ljude koji su odabrali da budu partneri Hiliju i naši partneri u ovom poslu, koji su zajedno sa nama da pomognu što većem broju ljudi ili onoliko koliko ste zainteresovani. Naravno, tu su svi ovi bonusi, direktan bonus, dual bonus, bonus za povezivanje, bonus za mobilnost, bonus za dostizanje ranga i bonus za vođstvo za one koji su lideri, koji su vođe. Kako izgleda direktan bonus? Evo, vrlo jednostavno. Ako nemate svoj paket, imat ćete samo 8% od prodatog paketa, od onog što je neko kupio na vašu preporuku, bilo da ste preporučili to klijentu ili da ste to preporučili novom saradniku, novom partneru ili članu. Ako imate neki od paketa, a to uključuje, na primjer, i Hili Sat, imat ćete za Hili Gold i Hili Sat 30%, za Hili Holistic Health paket imat ćete 33%, ako imate tako što ste kupili ili ste osvojili Hili Holistic Health Plus kroz brzi start, imat ćete 36% provizije od direktne kupovine na vašu preporuku, a ako imate Hili Resonance koji smo pomenjali, imat ćete 40% direktne provizije na bodove koje naprave ljudi koji su na vašu preporuku kupili, bilo ono da su oni kupci ili da su vaši partneri ili saradnici. Šta je tu sad još jedna interesantna stvar? Mi hoćemo da nam saradnici budu aktivni i ako žele da naprave nešto više od ovoga, nešto više od direktne provizije, potrebno je da imaju od 50 do 200 PV-a, do 200 bodova nekog ličnog prometa koji ne mora da dođe od njihove lične kupovine ili lične pretplate na one aplikacije koje ste videli tamo, koje su Hili Watch, Hili Pretraga, sve ono što može da nam značajno pomogne da lakše radimo posao, da lakše mi funkcionišemo i da imamo bolje rezultate. Jednostavno, to može, ti bodovi mogu da dođu i od
naših kupaca, od naših klijenata i od njihovih klijenata. Tako da svi naši klijenti i svi njihovi klijenti koji su došli njihovom preporukom, svi ti bodovi se sabiraju, idu nama, odnosno 50% od tih bodova ide od 100% ide od naših klijenata, a 50% od njihovih klijenata i ostalih klijenata. Tako da praktično vrlo lako možemo da dođemo do tih 200 PV-a, a sve što ide preko 200 PV-a nam ide u slabiju granu kako bi dobili ovaj sledeći bonus, a to je taj dual bonus koji zavisi upravo od ove aktivnosti. Kako izgleda taj bonus? Pa jednostavno možemo da sa našim partnerima gradimo levu i desnu granu, možemo da registrujemo naše saradnike, naše partnere levo i desno od nas. Kad smo registrovali jednog levo, drugog desno, već trećeg moramo ispod nekog od njih dvoje u levu ili u desnu stranu i to znači da se desio neki spillover, da je taj neki naš saradnik koji je ušao prvi za nama već dobio nekog svog partnera dole koji ipak je došao tu na osnovu vaše preporuke. Ali svejedno on nosi promet i nosi bodove i svi njegovi dalje saradnici takođe su u toj grani, tako da svi nose zajedno te bodove. I tako možemo da pravimo te dve organizacije, dve grane. Sad, neko je dešnjak, neko levak, tako znači imamo ljude kojima je jača desna ruka, kojima je jača leva ruka, tako i ovdje imamo jaču i slabiju granu ili slabiji tim. Iz onog tima koji je slabiji dobijemo 15%. Kako? Tako što firma obračuna jednomesečno koliki promet smo imali levo i koliki promet smo imali desno i ako imamo ovakav primjer da smo levo imali 5000 bodova, a desno 15.000 bodova, jasno vam je da je desni tim u tom slučaju jači. Sama kompanija obriše i 5000 levo i 5000 desno, odnosno onoliko koliko nam je u slabijoj grani taj maksimum i na šta smo dobili 15%. Znači, dobijemo bonus na 750 eura, jer na 5000 bodova je to 750 bodova je 15% puta 1 euro. A ovaj ostatak, višak bodova koji je ostao u jačoj grani nam ostane za sledeći mesec i tako dalje. Jedino što je bitno, ajde kažemo, da bi skupljali nove bodove je da smo aktivni i da bi nam se obračunala na kraju meseca ta provizija, da smo u tog meseca aktivni, znači imamo ceo mesec da napravimo tu neku vrstu aktivnosti. S druge strane, firma nam je garantovala da nam neće tu zaradu ni na koji način smanjiti iz bilo kog razloga do 20.000 evra. Znači imamo mogućnost da nedeljno pravimo 20.000 evra iz dual bonusa, što je, priznaćete, zaista izuzetno. Sem tog dual bonusa imamo bonus za povezivanje ili ovako poznatije se taj bonus češće se naziva matching bonus. Jednostavno pomogli smo nekim našim saradnicima da se uključe, da krenu da rade, da prave neki rezultat i da zarađuju i onda imamo mogućnost prema našem rangu da do 4. dubine zarađujemo 10, 5 i 3%. Tako da je to ovako jako lep izvor prihoda, pogotovo što je nastao time što smo pomagali ljudima koje smo uključili mi i koji su ti naši prijatelji uključili da se razvijaju i da budu što uspešniji i time smo omogućili sebi neki dodatni vid zarade. Recimo, ako ste vi nekom ko ste direktno uključili pomogli da zaradi 1000 eura, vaš bonus kao graditelju će biti ili kao bilo kom od ovih levela će iznositi 10%, znači 100 eura ide firma isplati vama, znači njemu isplati 1000 sve, a vama isplati 10% preko toga. Tako da to je jako važno, tu se primenjuje i puna kompresija, znači svi ljudi koji su između vas i nekog ko zarađuje u toj nekoj vašoj organizaciji koja je nastala vašim preporukama, a ne zarađuje ništa, ne računaju se, tako da neko može da bude i mnogo dublje u organizaciji, a da vi budete plaćeni od toga što ste mu pomogli kao lider da uspešno radi i da uspešno gradi ovaj posao. Tu imamo i bonus za mobilnost koji kreće od nivoa menadžera gde imate
100 eura, pa dalje 300, 500, 1000 i tako dalje do 2000 eura. U svakom slučaju za taj bonus se treba kvalifikovati kao za taj level 2 meseca uzastopno i nakon toga možete da dobijate, znači onda dobijate tu nagradu, taj bonus za mobilnost koju na kraju kraja eto, možete da koristite i da se pretplatite, da budete konstantno aktivni, na primjer, ili da zaista platite neki leasing, pogotovo ako su ove veće cifre, ili tako. Tako da, to je jedan vrlo interesantan ovaj bonus i ovako od koristi, jedan dodatak na sve one zarade. Naravno, ako 2 meseca nemate takav jedan rezultat, nemate više taj bonus, ali ga lako možete ponovo dobijati ako opet 2 meseca uzastopno napravite taj neki rezultat i imate taj level. Tako da to je ovako dosta jednostavno i razumljivo. Ja se nadam, ono što takođe imamo jedan bonus za dostizanje ranga, znači kad god dostignete neki od ovih rangova, vama će se isplatiti jednokratno za vođu tima 100 eura, za višeg vođu 250, pa menadžera 500, direktora 3000 i višeg direktora 10 i tako dalje i tako dalje. Vi vidite dokle vas zanima, tu vam, da kažemo, stojimo na raspolaganju da vam pomognemo, zato što kao što ste do sad videli, bit ćemo plaćeni od toga, tako da je ovo jedna win-win situacija gde jednostavno pomaganjem drugim ljudima pomažete sebi i dolazite do ovakvih rezultata. Znači, bez tima, bez timske gradnje, organizacije je zaista teško da se dođe do ovako nešto. Samo direktno prodajem takođe teško, zato je sjajno što je firma uvela ove nove proizvode koji su na pretplatu, koji nam omogućavaju da imamo jedan trajni promet i trajni pasivni prihod. Šta imamo još dalje što je interesantno? Imamo jednu ovako lepu ideju, jedan koncept koji možete da koristite da bi napravili brzo jedan odličan finansijski rezultat. Verujem da bi puno nas rado prihvatilo neki posao gde bi mogli za mesec dana i to u mesecu kad krenu s tim poslom da zarađuju 4500 eura. Ja sam godinama, dok nisam krenuo se bavim privatnim biznisom, dok nisam krenuo se bavim suplementima, network marketingom, aplikacijama, nekim tako marketingom, potpuno drugačijim stvarima od zdravlja u tom smislu klasične medicine. Ja sam radio 20 godina u hitnoj pomoći i kako da vam kažem, tamo su ljudi davali novac, mogu slobodno kažem i ovako neke cifre, da bi se zaposlili, da bi radili i dobijali neku platu koja je mizerna od koje sam ja pobegao. A ovde imate situaciju da možete to već prvog meseca da zaradite, naravno ako iskoristite dobro ovaj brzi start i da zatim ako pokrenete ovu duplikaciju zarađujete vrlo blizu svakog meseca ovaj novac ili već kroz nekoliko meseci da onda dođete do toga da zarađujete ovaj novac. Kako to funkcioniše? Pa evo, interesantno vrlo, znači vi krenete sa Healy Resonance paketom, u suštini ako krenete tako, velika verovatnoća da će vas ljudi pratiti, krenete sa akcijom i osvojite brzi start. Ako su vas ljudi pratili sa Resonance paketom, znači ako ste uključili 3 njih sa Resonance paketom, dobit ćete direktan bonus od 1500 eura, dobit ćete cash bonus s 300 eura i dobit ćete binarnog bonusa najmanje 200 eura, a verovatno i više. Dobit ćete i Healy Resonance koji vam vredi preko 2500 eura, ali recimo da smo mi ovde to sve zaokružili na 4500, a to može da bude i 5000 praktično. Tako da, eto, ako vas zanima kako da sad online, offline, sa Healyjem i sa nama dođete do ovoga, sedite sa ljudima koji su vas pozvali i napravite neku kalkulaciju kako da se pokrenete na najbolji način i kako da dođete do ovako neke sjajne zarade. Evo jedna mala rekapitulacija svega ono što smo pričali i možda nekoliko nekih dobrih razloga zašto bi se pokrenuli vezano za Healy i vezano za ovaj posao. Pre svega zato što je to posao na tom tržištu blagostanja. Znači,
ne bavimo se mi toliko bolesnim ljudima, nego koliko ljudima koji su zdravi i hoće da ostanu zdravi, hoće da ostanu funkcionalni, hoće da budu u balansu, da budu najbolji što mogu da budu. Tako da takvi ljudi nam se najviše obraćaju i sa takvim ljudima najviše radimo. Ne kažem, ima i ljudi koji imaju neke tegobe i probleme i koji ih uspešno rešavaju sa Helijem, ali valjda je naš mozak i ovom timu i ovoj ekipi naštalovan trenutno na nešto drugo i hvala Bogu da je tako, jer pre svega imamo jedan inovativan proizvod za jedan rastući segment tržišta. Znači ovo tržište i za Heli, i za sat, i za aplikacije je jedno fantastično tržište, nešto što je u nastajanju i nešto za čim postoji ogromna tražnja i postojeća ogromna tražnja. Pogotovo što mi sada imamo dve stvari koje se najviše traže. Imamo opciju kako da zaštitimo, da damo opciju ljudima kako da zaštite svoje zdravlje, kako da budu vitalni i da se sačuvaju. I imamo opciju kako da u ovom vremenu kad su mnogi ostali bez posla, kada je velika kriza na pomolu sigurno, kako da ljudi rade nešto, makar i online, kao što mi sad radimo, i da zarađuju. Tako da to su dve velike stvari koje mi možemo da ponudimo ljudima oko nas koje to sigurno zanima, puno ljudi koje to sigurno zanima. Jednostavno, Heli ima vodeći kvalitet proizvoda već više od 10 godina, zaista vrhunsko rukovodstvo i samu korporativnu kulturu. Zadovoljstvo klijenata videli ste kroz ankete, a kad bi sad pustili da vam ljudi koji su vas pozvali kažu kakvo je njihovo iskustvo, videli bi da smo svi oduševljeni sa samim Helijem, da svi imamo izuzetne rezultate i ono što je, verujem, neke od vas privuklo ovde, a možda i sve, ta prilika za atraktivnu zaradu, za stalnu obuku, za stalni rast i za da budete deo jednog fenomenalnog tima s kojim sam ja zaista prezadovoljan i koji stalno raste i dolaze sve kvalitetniji i sve izuzetniji ljudi i partneri. Tako da, definitivno je Heli vaša karta za svetsku budućnost društvene prodaje i za nešto gde nema granica. Recimo, imate mogućnost sada da pokrenete posao, da vi iz Evrope, iz Srbije, iz, ne znam, odavde, iz Kremna, sa Tare ili ne znam, ovde iz Osluše, gde sam ja, možete da pokrenete posao u zemlji koja je izmislila network marketing i gde najveći broj kompanija, network marketing kompanija funkcioniše i radi i da tamo pokrenete taj posao i da odande imate pasivne prihode. Znači, takva situacija je, verujte mi, za mnoge od nas bila apsolutno nezamisliva godinama i godinama, jednostavno godinama su ideje, koncepti, mogućnosti poslovne dolazile sa zapada nama ovde, a što kaže jedan moj imenjak Dragan, tu se uglavnom i završavale jer nismo imali kud mnogo dalje. Ovde imamo tu situaciju da je to potpuno obratno i možemo da iskoristimo, pogotovo bi bilo sjajno da iskoristimo do 20. maja, zato što je sama kompanija Heli pripremila izuzetne akcije i promocije za sve ljude u Americi koji kupuju sad Heli, bilo da su kupci ili da su naši saradnici, naši članovi mreže. Tako da to su te neke stvari koje su jako bitne, jako važne i koje su meni bile važne da ih čujete i da ih imate kao informaciju u ovom trenutku i ako ste mudri, ako želite da nešto napravite, naravno ako ste motivisani da nešto i napravite za sebe. U svakom slučaju, ono što je naš plan prema kome dobro idemo je da u toku ove godine, ako nas posloži situacija, pre svega kad je u pitanju ova pandemija i sve stvari koje se dešavaju oko nje i slobode kretanja i svega ostalog, da uradimo jedan ovako ne online sastanak, nego jedan offline sastanak, recimo u ovoj sali Sava centra i da je napunimo i da skupimo puno naših partnera, naših klijenata i naših prijatelja na ovakvom jednom događaju do kraja ove godine. I to je nešto što sam ja teo da vam večeras kažem. Naravno, vezano za samu strategiju gradnje ovog biznisa, vezano za
sam neki plan za neke vaše prve ciljeve, je važno da se konsultujete sa vašim prijateljima koji su vas pozvali. Ako oni nemaju puno iskustva vezano za ovaj posao, zamolite ih da se obrate nekome od nas, da zajedno sa njim, sa nekim od nas porazgovarate. To je jako, jako važno, zato što na osnovu toga šta vi želite, da li želite samo uređaj, da li želite da budete samo klijent, da li želite da budete naš partner, ali hoćete recimo da zaradite neki ozbiljan novac već u toku ovog meseca, je od toga zavisi kakav ćemo napraviti plan, kakav ćemo napraviti dogovor, tako da je uvek važno da uz ovo što ste slušali, a to je jedan poslovni plan nagrađivanja i kompenzacije koje je sama kompanija Hili pripremila za nas, napravite jedan jasan poslovni dogovor sa ljudima koji su vas pozvali i sa ljudima koje vi pozovete, da fiksirate neko vreme nakon ovog sastanka i ovog što ste čuli kad ćete se ponovo videti. Taj susret može da bude opet na ovoj Zoom platformi, na Skype-u, na Viberu, uživo, kako god da poželite, ali jednostavno na tom nekom susretu, nakon što ste pogledali možda još neki snimak koji imamo više informacija, više o samoj kompaniji, možda još jednom o samom proizvodu i o onome o čemu nismo večeras toliko pričali, donesete neku odluku koji je vaš cilj, kakav je vaš plan, šta vi želite da napravite i da postignete, kako bi mi mogli da napravimo sa vama jedan konkretan dogovor i da znate da možete da se oslonite onda na nekoga i da će vam taj neko pomoći da dostignete to što ste zacrtali da uradite. I eto, to je jednostavno moja želja da praktično svi koji ste ovde i svi koji prvi put čujete za ovu ideju, date sebi tu šansu da popričate još jednom sa nekim koji vas je pozvao i da napravite neki jasan plan i da dođete do nekog jasnog cilja u prvih mesec dana, da li je to taj brzi start, da odaberete pravi paket za vas i da startujete sa ovim poslom na najbolji mogući način. Eto, toliko od mene. Ja se stvarno nadam da ste uživali. Ja jesam. Uvek mi je veliko zadovoljstvo da pričamo o Hiliju i da pričamo o ovoj ideji i nadam se da ćemo se uskoro videti i negde uživo ili ovde ovako ponovno na Zoomu ili bilo gde i da ćemo se družiti i napraviti zajedno puno toga lepog za nas, za naše porodice i za ljude oko nas. Eto, toliko od mene. Pozdravljam sve, želim vam ugodnu noć i ugodan vikend. Čujemo se i vidimo se ponovo. Prijatno i doviđenja.